Danas je izašao vaš novi album Koktel od rakije, možete ga malo predstaviti ljudima? Pa, u stvari ja ne bih puno pričao o albumu, ja bih više da danas ćemo ga predstaviti baš doslovno i mislim šta ja znam, sam naziv govori, nekako smo htjeli napraviti tih nekih više stilova, žanrova u jedan miks, kombinaciju svega i tako se i zove i takav i je. Vaša najpoznatija pjesma se zove Jelena. Koja je ta ružna Jelena o kojoj pjevate? To vam je jedno mitsko biće koje je užasno. Nije to Jelena Karleuša? Ne, to je još to je puno gore, to je jedno mitsko biće koje užasava svojom pojavom i koje se povuklo sad na neko vrijeme, ne znam kako to, ali pripazite se ako slučajno negdje bude blizu. Moramo priznati da su vaši tekstovi vrlo inovativni. Da li ih pišete sami? Otkud vam ideje? Pa pišemo i sami, mislili smo da nam Tonči Huljić radi neke tekstove, ali smo na kraju odlučili sami. Nemamo nikakve kako se kaže, nikakva ograničenja u tom, pa možda zato tako ispadaju, nemam pojma.